i dobroveče Anđeli Đuričić. Dobroveče Marko tebi, Dušici, svima u studiju, svim našim dragim gledaocima. Kako si Anđela danas? Danas sam dobro, stvarno. Sijaš? Sijam. Ko da si sveže došla iz Bungiša. Da, kao da sam iz Bungiša direktno došla ovdje kod tebe na intervju, baš se dobro osjećam. E, vidi, ajmo Anđela negdje da se sad vratimo na neke stvari koje su se desile, pa da čujemo tvoje mišljenje. Da. Preksinoć, ako se ne vara, ne preksinoć. Pre tri večeri se desi onaj vaš raskid. Jeste. Pa preksinoć pomirenje i sad je sve negdje okej. Da. Okuči, šta je bio problem? Ajde to prvo da čujemo od tebe. Pa ja nisam, mene su tu noć pitali, Aleks i Filip, posle toga sam došla kod njih, šta je problem, šta se desilo. Ja kažem, ljudi, u suštini ja ne znam šta je problem i zbog čega smo mi raskinuli. Stvarno nisam imala odgovor na to pitanje. Odgovor na kraju mi je to što on nije bio u dobrim odnosima sa nam, kao i onaj put kad je bilo. I on je skoro dva dana sa mnom ćutao. I ja sam ga samo eventualno pitala ono osnovne stvari, da li ti treba ovo, da li ti treba ono, jer rekao mi je prethodni put kad se to desilo, onda se desilo ono sa mamom, jer ja nisam imala razumijevanja za njega, molio me za razumijevanje. E, ovaj put sam ja imala razumijevanja i rekao, aj sad da vidim kad ima razumijevanja, da li će sad sve da bude okej. Ovaj, imala sam to razumijevanje potpuno i on me samo u jednom trenutku uzeo, aj kao, hoćeš da budemo drugovi, ovo ono, je rekao, se ti sad sprdaš samo, prvo sam mislila da me sprda, stvarno. Rekao, ja ne mogu svaki 7 dana da se prešaltam u nešto novo s tobom, jer si ti neko ko u meni budi veliku emociju i sad ta emocija, ako se svaki 7 dana drugovi smo, pa smo u raskidu, pa si me prevario, pa me nisi prevario, pa smo u vezi, pa ne mogu, pa nisam ja robot, razumiješ? I tu krenemo nešto da se raspravljamo, kaže o meni, ne mogu ni da se sjetim šta mi je rekao. Uglavnom, kao da smatra da nisam uopće trebala da komentarišem u emisiji, jer on sad u nezavidnoj situaciji, da je nervozan, rekao, znam, ali mene ako voditeljka podigne, ja moram da ispoštujem voditeljku. Pritom, neke stvari koje mi se dešavaju, imam i ja svoje međuljudske probleme i odnose, razumiješ? Ja moram da se izborim za sebe, neće niko ako neću ja. Ne tražim od tebe da me zaštiti, da zaštitiš, da skočiš za mene. Pogotovo... Da, on se u većini ne meša u te neke ženske rasprave. Uopšte se ne meša, niti treba. Ali ja neću dozvoliti da mene neke žene omalovažavaju i ponižavaju i da ja da to ćutim. Žao mi je, izvini, ne može. I uglavnom, pritom ne primim ja njemu nikakve probleme sa tim, to ja rješavam ovako, to su moji odnosi, kao što on ima odnose sa muškarcima u kući i ženama. I ništa, uglavnom, on tu kreće bez razloga da bude zaista onako, baš bez ikakvog razloga, da nazva nikakav problem, nismo imali da bude dosta onako i bezobrazan i da mi izgovara neke riječi. Ja vidim već u kom smjeru će to da ide, već vidim da sam i ja krenula crveno. Rekao, bolje da se ja sklonim, bolje da pođem. Neće ovo na dobro izaći, jer nikad takve naše rasprave nisu na dobro izašli. Tako sam se isklonila, pošla u pub, došao on tu za mnom, ludilo ovo ono. Odakle njemu? On meni kaže mi sutra dan sve to što mi izgovori, namjerno sam rekao da bi te uvrijedio, jer znam da će to da te uvrijedi. Naravno, mene su sve te stvari koje mi izgovori. A šta je njega iznerviralo kod tebe? Ništa. Njega je samo, kažem, njemu je samo bilo to što sam ja kao u emisiji ustala i iskomentarisala ono što me Ivana pitala. Kao, je li bilo potrebe da tu noć to govoriš? Pa potrebno je kad je tu noć to tema. Na šta sutra misli? Kad prođe tema, ne znam, za Valentinu bio je klip što me Valentina ogovarala, ne znam nije šta je pričao, naravno da ću da napadne Malu i za haljinu sa Majom, hoću da ispričam sve što je bilo, izvini. Gledalci mogu da vrati, mogu da vide, na kraju su priznali Peca i Neca da su stvarno saznali da ću ja da nosim, pa da su njoj prenijeli da bi napravili, da, razumiješ? Da, afera haljina. Tako je, da bi napravili meni problem. Ali naravno do problema nije došlo jer ljudi koji su znali da ću ja da obučem tu haljinu su prije već došli kod mene, Šarmen je došla, javila mi šta se dešava u kući da bi prave spletku i ja sam to sve stopirala. I naravno da ću da ispričam jer znaš kako, Marko, to pođe vani. Ako ja ne demantujem, koga šiša kasnije, ispadam ja budala. Neću da ispadam budala, razumiješ? I nebitno, uglavnom u suštini nije ni bilo problema oko mene. On je njoj rekao, Ani, kasnije, ništa, rekao, tu bacit će mi stvari, ovo ono, rekao, pusti me i ti stvari, ne zanima me, samo hoću da se iskuliram. Jer zaista, hoću da ispoštujem neke stvari koje smo zamoljeni od strane ove kuće i neću bespotrebne probleme da pravim. Ako sam ih pravila do sada, mogu da se dozvolim sebi zadnjih 50 dana i da ne pravim neke bespotrebne stvari. I u jednom trenutku ja izlazim iz puba ili više ne znam nije odakle, spremila sam, rekao, idem da se vratim u emisiju posle sat dva. Kad sam se smirila, ja gledam ono, meni ludilo mozga. Znaš, nas dvoje se posuđali, a on govori Ani, e, kaže, ajde ti meni uvešeraj, sačekaj da ti ja popričam. Kaže ona, pa gdje, pa kao uvešeraj, e, Malu sam ostavio zbog tebe. I sad ja gledam, mi dvoje kao pričaju normalno, posle svega što je bilo. Meni u tom trenutku ludilo u glavi. Znači, onda ona njemu dodaje neko pismo, ja ono gledam. On poslije toga dolazi kod mene smiren, poslije sat i po, Anđela, ajde sada porazgovaram.
Ništa, ja izlazim, jer ovo sam sad samo izašla da ne pravio haos u emisiji, jer znam da možeš da napraviš haos. I neću da razgovaram, ne osjećam se trenutno dobro i tako je i bilo. Pošla sam da spavam, sutra se on, i rekla sam kod drveta da sve zavisi od toga kako se on postavi prema meni, zato što nijednu grešku nisam imala prema njemu, ništa nisam uradila da bi došao do te rasprave. Da bi on stvarno sutra večer kad je došao u emisiju priznao svoju krivicu, da uopšte nije imao problem sa mnom, nego problem sa mnom, koji se na meni slomio, na raskid sa mnom. Na... Nije samo nervozu nekako prebacio na mene. Bilo mu je najlakše na mene jer sam ja najbliža. Što nije okej, ali opet nema veze. Desilo se, pa se desilo. Hvala Bogu nije došlo do nekih mnogo gorih stvari, tako da sam ja to nekako, ajde kažem, i prešla. Jer mi je bilo najbitnije da znam, jer sam ja znala da ja ništa nisam uradila. Rekao, ajde, možda jesam stvarno. On je priznao sam svoju krivicu i tako smo to nekako i prešli, što mi je najbitnije. Sada ste zajedno, sada da, je sve u redu. Da, sve izmirili smo se, sve okej. Okay. Kako komentarišeš pesmu Zbogom ćelavi pesmu? Ma meni je to stvarno lijepa poezija, pjesma, šta god li. Ja ne mogu da kažem da nije lijepo i Dana nije talentovana, stvarno svaka čast. Vjerujem da je ona i ranije pisala te neke poezije i to. Ali ja u toj pjesmi vidim jako veliku emociju. Sad ona može da kaže, te takve pjesme uglavnom nastaju kada prođe ta neka emocija. Da, da. Ali onakva pjesma kakvu je ona napisala ne nastaje kada prođe emocija, nego kada imaš i dalje silnu emociju prema nekom. I meni to nije sramotno što on ima emociju prema Zvezdanu, ako me razumiješ. Što bi ja pisao pjesmu nekome kada ne osjećam, mislim... Pa, meni je to kontradiktor. Tebi treba da napišem pjesmu jer ne osjećam ništa prema tebi. Da, mislim, da. Mislim, negde... znaš... Kontradiktorno je jako. Da. Razumiješ, za mene... Mislim, nejasno mi je, to, taj deo si mi sad rekla pa mi je pa razmišljam. Ne, ona je rekla da ona pjesme piše kada emocije prođu nju. Aha. Ona je to rekla. Kad sam ja rekla, ja sam se odmah ustala tu noć, pošto me Darko pitao da iskomentarišem, ja sam odmah tu noć rekla i meni je ovo jako lijepo i vidim iskrenu emociju. I to je ono što mi je najveći utisak ostavilo iz pjesme, iskrena emocija. A ona je rekla da ona piše pjesme uglavnom kada je prođu emocije. Što da ti pišem pjesmu kada je prošla emocija prema tebi? Ne kapiram poentu. Okej, okay, može to kod nje tako, ja to tako nisam shvatila. Vidim iz ovoga što sam sad rekao da nisi ni ti to baš tako shvatila, ali ti ne mislim što bih pisao ja sad pjesmu... Nekome tamo ko ti mi sad prolaznik u životu. Da. Razumiješ? Nema smisla. Mislim da ga i dalje voli i to nije sramotno reći. Posle 13 godina i svega što su oni prošli, 30 godina poznanstva. Ne bi pisao ni ovima što ih volim. Ali... Bukvalno. Mislim da. Ali eto, ona neće da prizna da ima tu emociju, mada njena djela govore sve kontra toga, pogotovo ta pjesma. Ja nisam ni znala za tu pjesmu. Time govori sve. Evo, ne mora više ništa da kaže po meni do kraja. Voli ga, bori se sa tim. Ja mislim da je njoj žao što ona njega voli i dalje. Posle svega što je učinjeno i to je i prirodno, ali mi je, jako mi je kontradiktorna kad kaže da mu je napisala pjesmu baš zato što ga ne voli, meni je to, priznaj samo, evo, volim ga i niko ti ništa za zlo neće. Šta misliš što neće da prizna? Ako pa, zato što mislim da je, evo, kao žena možda je sramota zbog svega što je učinjeno, previše stvari je učinjeno. Previše. Ajš, i ovo što je učinjeno... Dobro, desilo se i tebi da te prevario, pa si rekla da ga voliš, mislim. Pa nisu sve žene iste. Ja sam i u tim trenucima govorila da ga volim jer stvarno je tako. Zamisli, Marko, ja pričam da ga ne volim, malo plačem sa strane za njim i pričam ne znam ja šta. Da. Ne mogu, nisam takva. Ona nije takva generalno, nije iskrena osoba. Ja sam joj to rekla i sinoć, nije iskrena. Šta da radim? Po meni nije takva i to mogu da vide ljude koji su realni. Možda je nju sramota zbog svog prljavog veša jer on ima dodatno to. Sve što je iznijela o njemu. Ajde o njoj, nije ona sebi što nije iznijela loše toliko, da je kao bila tu učesnik s njim par puta na toj kocki ili nebitno, nije. Ona je o njega oblatila, mislim, nebitno da li istina ili nije. Taj prljav veš koji iznijela, to je najprljaviji veš koji sam ja ikada čula iskreno na televiziji da neko ispriča, da se ne vraćam u detalje sad šta je pričano. I sad, zamisli reći da voliš i dalje čovjeka za koga se ispričala sve to, pritom je prije 4-5 dana ustala i rekla ponovo, ja se tačno sjećam toga, da tvrdi sve to što je rekla i onda mu napiše pjesmu poslije toga i kaže još da ga voli. Znaš, mislim da bi jako sramota bilo da prizna, jer ona je takva. Nije iskrena, prosto nije iskrena. Pa da li se takve osobe vole? Ako je takav Zvezdan, kako ona kaže. Naravno. Ne. Naravno da ne. Voli se ovakav, ne voli se ni, po njenom bi trebalo da se ne voli ni muškarac koji te prevari. A kamoli sve to što ti je učinio, ako je učinio, što ona kaže, razumiješ? Ali ne znam, ne može ona tu sa sobom da se polome, ona nikada neće da voli Zvezdana, a sva njena djela govore drugačije. Ona njega gleda, ona njemu dobacuje, ona kad nije bio sa mnom, kad je bio u toj nekoj kombinaciji sa Majom, ona je Maj rekla, iz čista mira, kurvo,
Razumiješ, stvarno iz čiste mira. Nebitno je li Maja to ili nije. Ona njoj to iz čiste mira rekla. Sad, to jeste realno njeno mišljenje o Maji, da je Maja to. Jer, na primjer, Ana i ja se svađamo od kad Jana ušla, Ana meni nikada takvu pogrednu riječ nije rekla. Jer odlično zna ko sam ja i kakva sam. Da, jeste me vređala, govorila mi gutalice, smišljala mi nadinke, ne znam da se šminkam, ali me nikad nije oslovila sa tako nečim. Jer zna da meni ne može to da kaže, nema podlogu za tako nešto. A Maja je direktno prva svađa. Odmah vrijeđanje najstrašnije, odmah sve ono najgori i govori da ovo je moje pravo mišljenje o Maji. Da, to jeste njeno pravo. Kako komentarišeš njihovo sadašnje druženje? Ma ništa, fake. Spremanje samo... poklona za rođendan. Da, spremanje poklona za rođendan i to. Pa ništa, to svako ima svoju korist. Znaš, a koju korist? Pa mislim da Ana ima korist, to sam nešto razmišljala, to mi je palo na pamet. Da bi, ali to nema možda logiku, ali moje mišljenje je ovako nekako. Da bi ona time dokazala širokoj narodnoj masi i nama da nju zapravo zvezda ne zanima, čim se ona druži sa nekim ko je spavao sa zvezdanom, razumiješ? A što se onda nije u pauzama družila vaše veze družila s tobom? Tako je, ali zato što sa mnom ne bi mogla, na primjer, nikad. Meni Ana da priđe da se druži, ja ti iskreno sad kažem, meni Ana da je prišla bilo kad sa strane, ja bih rekla skloni se od mene. Ona vidi kakav sam ja tip djevojke, kod mene to ne može. Jel sam ja mogla tad, kad je bilo to, kad su se one Maje izvređale, da bude malo perfidna, namazdana, lukava i da dođem, da stanem na njenu stranu, bravo Ana, neka si odbila izolaciju i tu za 2-3 minuta da je obrlatim, da mi dođem u bilo kakav razgovor, Bog zna, možda bi se i družile, razumiješ? Ali ja to nisam. Ana zna da sa mnom ne možeš, da ja biram s kim ću da se družim, a da Maja može sa svima, na njoj sve reality, razumiješ? Maja je bitno da je u reality, da je u priči, a ja nisam ta osoba. Zato kod mene nikad nije probala, jer vidite da sam ja neko što se tih stvari bar tiče, imam stav. Da, kažeš. Da, imam stav i kod mene to ne prolazi, nema toga kod mene. I sem toga vidi da ja imam pravu iskrenu emociju prema Zvezdanu, a kod Maje vidi da je to reality. Mislim da baš tim, jer ona je baš rekla, par puta naglasila je tu rečenicu, pa ne bih se družila sa njom da imam bilo kakvu emociju prema Zvezdanu. Baš mislim da je Maja taj pijun, tako da kažem, s kojim pokušava da dokaže ljudima da ona nema emociju, čim može s njom da se druži. A Maji to odgovara, zato što Maji svakako odgovara da je tu u priči sa Anom, to je odmah prva priča, razumiješ, malo vamo provocira meni i Zvezdana kroz Anu. Idealno, generalno Ani odgovara to sa Majom, što Maja provocira meni i Zvezdana, razumiješ. Znači, sa sve četiri to, da li je to neki pakt? Šta je to? Nedogovoreni pakt. One znaju zašto odgovaraju jedna drugoj, vjeruj mi, nisu one dogovorile, one s pogledom, one znaju... Misliš da je neki prećutni sporazum? Prećutni sporazum, bravo, da. Jer odlično zna šta je Majina uloga, svi znamo, to je reality, Anina uloga, znamo zašto je Ana tu došla, šta je se sve desilo. I Maja je čak ugovorila u trenucima kad je bila sa Zvezdanom da osjeća da Ana ima, voli Zvezdana kao žena koja je pored njega. Osjeća se, to se vidi, ta energija. Ja mislim, možda ljudi to vani ne vide, mi tu u kući jako vidimo. Tako da, kažem ti, odgovara tu jednoj i drugoj priča, to je nekako prosto prijateljstvo koje odgovara na oba fronta. I tako će biti sve dok ovo ne završi, sigurno, jer će odgovarati jednoj i drugoj, onda će doći narod piti, onda će pravo mišljenje biti su jedno od drugoj. Ova, za ovu, kao što je i rekla Maja, njoj je rekla ti si varala muža, kako, sve joj rekla, sasula joj lice, ova njoj da misli da je kurva, razumiješ? Sad kakav je sad tvoj Maji negde odnos? Ma moj Majin odnos ne postoji stvarno. Mislim, meni je Maja presmiješna. Standardno loš, mislim. Standardno loš, da, ne postoji. Meni je ona presmiješna. Meni je ona stvarno sve smiješnije i smiješnije. Znam, čak me nasmijala neki dan kada je nešto tu. Stvarno mi je onako jedna ozbiljna budala. Ali ne šalim se sad kad to kažem, baš onako, djevojka je toliko onako, više ne može ni nisko da padne. Toliko je ispod da ne može ni nisko da padne. Ona meni neki dan u svađi u ponedeljak rekla, kao, nešto mi je rekla kao, da, čuli smo kao kako se ti, kao ne znam da vodiš ljubav, ajde malo ljepše da se izrazim. Ja rekao, dobro, nema veze, ja ću naučiti, tebe muškarci koriste samo za to jer znaš. Kaže ona, hvala Bogu i za to me bar koriste. Mislim, zamisli nekog za sebe, kunem ti za tu rečenicu rekla, kod prozora tamo. Rekao, zamisli nekog ko znam za sebe može da izgovori, dobro je da me bar za to koriste. Pa mislim, zamisli koliko ti imaš nisko izgrađeno mišljenje o sebi kad ti pristeš na to da te muškarci samo za seks koriste i za ništa više od toga. I da ti svaki kaže u facu da prosto nisi ti, ne mislim u smislu da je ona nešto loše fizički izgleda ili nešto da ne bi bilo u vezi sa njom, nego da smatraju da nije normalna za vezu. Meni bi to bilo ozbiljno poniženje. Neko smatra da nisi dobra za njega jer niste kompatibilni, ali ne može svaki da smatra da nisi normalni, da samo iz tog razloga ne bi bio s tobom u vezi, jer ti grebeš, jer ti štipaš, jer si ti opsjednuta tom osobom na neke nenormalne načine, razumiješ? I za kraj ćemo, Anđela, da se vratimo eto na neke lepše i zanimljivije teme. A to ste opet ti, Zvezda, negdje smo gledali te neke tvoje izlive ljubavi prema njemu. Pa si ga brisala maramicama, pa si ga ljubila. Šta ti se najviše sviđa fizički tu kod njega? Marko, ne mogu.
nemoj, molim te, sad me sprdo na krevet, okrenuo se, rekao mi je, ne diraj me više. A zašto si ga dirala? Ma ne, ne, ovako sam ga standardno sam ga smarala, moje standardno smaranje, ništa novo. Aha. Ja ne znam ni šta ja uradim u trutku, meni to tako dune, samo dođe mi spontano i onda ni ne znam samo kasnije što sam. To, zato kažem, za kraj ćemo neke tako zanimljivije, lepše teme, nego ti čačkaš, glancaš i to, kako? Ja uživam u tome, meni, ja ne znam da to normalno, ali ja uživam u tome. Naprimjer... Sve što te čini srećnom je valjano. Meni je to preslatko, ne znam, ja ne... A pritom ništa ružno, ne, mislim, ne radiš drugim. Možda je to čudno malo, ali ja volim nekako. Ja sam uz njega upoznala novu sebe, jer prvi put volim i prvi put mi se dešavaju neke stvari, sad smiješno je, naravno da je smiješno, ali ja prvi put nekako dozvoljavam sebi da volim svaki dio nečijeg tijela, ako me razumiješ, od ovog prsta do uva do nožnog prsta. I volim svaki dio tijela, bih i poljubila i pomazila i to nije ništa strašno meni lično. Mislim da je to ljubav. Evo, ja sad prvi put mislim da je to ljubav. Meni je to sve prije, kad pomislim, no to bilo jo, ne, kao ne diraj me, ne dodiruj me. Sad jedva čekam da ga cijelog izljubim. Ja cijele dane govorim cijelo biti izljubila, izgrickala, preslada. Izglancala. Si mi. Izglancala, da. Rekao, ja da čekam da izađemo vani da te cijelog izglancam. Onako, on me ovako pogleda, kaže, Anđela, šta ti je? Rekao, dobro, pusti me. Kaže, on to samo priča ćeš. Da, on se nekad začudi tim tvojim simpatičnim izljubima. A da, izljubima. Ali on stvarno se nekad začudi u fazonu kao da se našali, razumiješ? A nekad bude u fazonu daj ne pretjeruj više, iskreno. Tako da, ne znam, sve volim. Ja njemu sve volim, ne bi mogla ništa da ti izdvojim. Sam je onako presladak, mirišljav. Ima posebnu tu neku kožu, ne znam. Ne znam, ja sam oduševljena s tim, ne znam šta da radim. Pa eto, ako ništa, završili smo lepim stvarima. Da, hvala ti, Anđela, puno na ovom razgovoru. Mi se vraćamo kod Dušice u studio. Dušice...